želim da počnem od ovog. Ovo liči na sok od naranđe. A miris je užasan. A ukus je još gori. Bako, pa ja ne volim povrće. Ja ne želim da uvredim baku. A znaš, svidalo mi se. Ali neću više. A sad ću probati ovo. Wow, kako cool. To je sigurno bolje od prethodnog koktela. Ovdje je cela kaciga. Sad ću obući i probati koktele. Tu je specijalna slamka koja spaja 2 koktela u jedan. To je neverovatno. Dakle, ovaj koktel je pobedio 100%. Da, znao sam da će se Sophie dopasti.